Snimamo ponovo još jedan video na ovu neku novu igricu. Ne znam je ovu igricu. Single player, ok. Ok, znam kontrole. Ne, ajmo, start. Sački ne znam kontrole. Znam kontrole. Šta ako držimo? Ništa. Šta je bre? Znači, ovo sam mislim, sjećam se, možda sam igrao kao mali. Čekaj. A to, znam, idem da nešto posto. Dođi, mislim da je preglasno. Ne znam zašto mi je to zagovalo. Ti mu komšiju! Kad dođe ovako, komšo. Razbijaj. On će kao help me. Vidiš. Pa naravno da hoće ti pomogne. Prati me. Aj prati me. Bam. O, nije rješen. Jest. Ui. Ajde dođi. Ti mog komšiju da šutneš. Sad da ti izgazimo ko čovjek, sačekaj. Gazi ga. Ajde, moram se vratiti komšiju. Ja ga znam komšija. Dođi, ja ovako najviše volim da ih gazim. Opa. Bam, murš. Aj. Komšio, pazite, ima ovih. Bravo. Bravo, komšio. Ali, mislim da je crkom. Razbio ovo komšio. Ovi džakovi jako puno daju konjica. Čekaj, možda mogu ovako. Ne, ajde, ubij ovaj. Udri. Čekaj. Udri. Hoću baš da razbijem. Baš hoću da razbijem. Ajde, dom. Mogu samo ovako da idem, ono. Inače, ono, ajde. Beži ti, dođi, ja ću da ga šaravim, beži ti komšo, idi. Tucaj papriku. Begaj. Ti meni u glavu. Sad šti vidi. Čekaj. Ono, znam kontrole. Dođem ja. Sekund kasnije. Znam koje su kontrole. Ajde. Kupi. Ja mislim da je preglasno. Meni je onako glasno. Ajde, vi pojačajte. Ui. Komšo. Saranita. Gde su ovi drugi drži? Gde ste vi bre? Begaj. Znači, ne mere na mene. Imam protiv otrov. Znači, da, sjećam se, igrao smo ovu igricu. Kao mali. Ali na drugom uređaju. Zgazi ga. Ti ćeš meni. Znaš kako ja rukama bodem. Double gang. Koji je double gang? Čekaj. Ovo moram nogom. A dođi. Koji je double gang? Presu imaju neki spajserom. A me zezno, ali sad će platiti obojica. Gore.
Ti ćeš meni neki debeljucu. Goodbye. Ne treba mi, imam još 5 gore. Imam još 8 minuta. 8:50. Ajmo beži. Blue gang, ne double gang. Yeah! Koliko treba? Real! Aj, daću vam reklamu. A onda da me sponzorišete, to nikad neće mi biti. Au, protiv koga se ti biješ? Protiv otrova trebate uvijek da kupite. Ček da vidim ovako. A, razumijem, gledaj. Ovako. Čekaj, dođi. Dođi. Da odbacim ka nazad. Sve čekaj. Što me biješ? Znači, ja hoću da naučim neke trikove, a ti mene biješ. Znači, kakva je to? Znači, vidite. O, ne mogu. Moram da ih gazim. Znači, nema mi druge. Znači, da ih gazim. Ja hoću da naučim neke trikove, nešto, jer nisam daba. Dođi. Ja, ne znam zašto vam imam 5 protiv otrova. To je ovdje gore desno. Dođi ti, šic. Čeću da ga, evo, izbacim, čekaj, to mora, ovako, tako, skontao sam. Znači da je uzmem i ovako ih prebacim, samo okrenem ekran. Ovako, čekaj, dođi. Razbijem, znači ovo su mi skinuli jedva, zato što pokušao neke trikove, mogu onako da se držim, na primjer ovako, bam, bim. Tako. Treba, ne treba. A, dođi tamo da ga, čekaj, daj da ga bacim. Možem da ga naučim da bacim. Čekaj. Opa, vi baš hoćete batine. Baš hoće batine. Čekaj da sam ja krenuo. Ako nisam, dobro. Dođi. Odustri da gledam. A daj mi. Popnjaj se. Kači. Moram 100% komšiju da spasim. Komšija, znači, dovediš me do smrti. Znači, moram da rušim sve pred sobom da bi te spasio, komšija. Komšija, kako je to ponašanje? Vidi, još me biju. Dođi ti plavi, tebi ću da saramim glavu što si me udario. Aj, beži ti, daj, pusti mi komšiju. Komšija. Ajde, što si debeo. Isu ti stavili. Bam, rešavaj sve pred sobom. Hoću pomoću ti. Samo me prati, nemoj biti spor. Ja ću prešti rušiti ceo zgradu nego do tih dođi. Ajde. Ja ću da rešim ovog Mirmona. Da ga izgazim, aj ti idi komšo, tucaj ti isto papariku. Puno paparajka. Aj, begaj tamo. Ja očekujem ću me. Ovaj debeli baja. Plašim se od njega. Debela baja, ali ima jaja.
Jaj, komšio, šta mi ti dovodiš? Znači, ne znam da li ima, ubio sam ovoga. Još nima komšijama, gdje si ti bre pošao komšija? Komšio. Ovi me čekaju, hoću lagano, dođi i ti, pa da te malo izgazim. Ruke su mi najbolje, ovako, bam. Vi me ništa ne čujete. Ček da im protiv otrov. Odavde krećem. Zato što da bi uzeli. Komšija, šta mi ti dovodiš? Ne mogu. Ajmo, komšija, trči. Vidiš kakav sam ti ja na rutu, dođi. Ti idi uheriš. Tu je kraj. Aj, komšija, dođi, ja te vodim. Dobro. Opa. Čekaj da vidim. Pre sam kupovao ove puške, ne znam. Sad čekaj, bre. 15.000. A pre bi ja neku puškicu ili nešto tako. Da vidimo malo. Kako se kaže, friend. 30.000. Znači skupljam za frenda. Trebam da lomim sve i živo. Znači, dođi mi. Ovi su neki jači, odmah udaraju. Čekaj, htio sam da ga izgazim. Dođi ti. Ne, ova dva zelena brown baje. Ne, begaj. Dođi ti. Samo da mi se ne podigne ovaj zeleni baja. Bacio sam ga iza da vidim. Moram ovo sručiti, trebali mi za frenda. Sad se jekirom frendima. Nije normalno. To bravo. Čije sve ruši. Šta naćiš? Banderu ruši. Rušio sam sjelicu, bravo. Što smaraju. Dođi bre. Znam ove tu puškice. Skači, udaraj ovdje. A prejaki su ovi baje. Čekaj. Ne znam ja da kontrolišem ovo. Begaj. Dođi, moram da ih rešim, znači. Sad ću da probam ovo. Me skidaju ovi. Hoću da kontrolišem. No, ej. Či sad ću te od batina ubiti, nije ti dobro. Šta hoćeš još? Ovaj lik je... Čekaj, daj sad. Daj da vidimo. Evo vam Metković, đubrad jedna, evo vam. Hvala ti na ovome. I sad dolazi ovi veliki baje. Daj da te gurnem u ovo. Ne moram ja tu preskakati, ja to razvalim sve. Imaju ove baje. Moram da uništim ovo. Pa moram se paziti. Te baje mogu kroz ovo da prolazi. Čekaj, evo odavde ću. Aha. Ne to, odavde ću. Opa. Helpi. Ej, nemoj mi komšiju dirat, on dolazi meni svaki dan na kavu. Ne diraj komšiju, znači šta sam rekao? Komšiju ne, diraj meni. Ti to diraš komšiju?
Ajde, dođi ponovno. Ej, moramo ovo da riješim jer mi trebaju mane za komšiju. Ne znam da se biješ, ali stvarno. Daj tu tvoju kapčigu. Ja ga bacim na pod. Znači, izvadio sam ih ko patliča. Aj, brže komšiju, mislim. Kako je to ponašanje? Ja samo dok udaram, bam, bam, bam. Ajde. I ti komšiju. Ajoj. Au, begaj, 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 šic. Šic i ti. Pajser. Daj, i mene je običan. Ovo što ima, beži, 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 beži. Aha. A jesi sad navalio na mene da dođeš. Sad ću vam. Sad ću ja crći od ovih. Kako imaš toliko energije? To mi nije jasno. A gledaj što ga ja bacam i on još ima. Ma dođi, sad ću ja tebi. Vama dvoje. Evo, isto tačno legli kako i trebaju. Ovo ne mogu ovako nogama. Okay. Udaraj. Bam, bara, bam. Mogu nogom. Čekaj. Mogu nogom da osnovim. Izvinite ako nešto čujete u sobu. Izvinjavam se baš. Zato. Koristim moje... Joj, ima malo healthy. Ne sam više tako se sprdam. Daj heal. I ne sam se sprdam i ja istrošim sam sve što imam. To. Čekaj, ovo moram... Nemam pojma zašto. Ajde si naleteo, daj mi, pusti mi na komšu. Pusti mi komšu, daj da te izgazim kod čoveka. Zašto? Izvinite ako stvarno čujete nešto u pozadini. Ajde ubi ovoga, ako se probudiš, znači. Koliko ti imaš... ovo sve moram da izgazim. Mislim, da šamaram. Jer to daje coins. Hoćeš li više? Ma briga me. Ajde bre, šic tamo. Pa ne. Ovo će mi biti danje, teško, veri, teško. Bam, noge u glavu. Točka, dođi, naleti. Zgazi. Baci ga na pod. To, gazi ga. Ti ništa nisi vidio, da nisi rekao tom tvom glupom šefu. Ne, sad će me ovi ubiti. Jebi ga. Ne vidi se koliko imam health. Znači, bukvalno ne vidi se. Nemoj bre. Neću. Jednako iskoristimo ovo tu. Ne znam. Ajde. Nemoj. Ne znam šta to znači, ali... Da... Što? Šta se desilo? Nešto sam aktivirao, ne znam. Rešivo. Dođite. Dođi, ti ćeš. Koliko imaš, jel te? Vidite, gazim ga 8 godina, neće.
Sad snimam. Ovo ću kačiti ili na mom kanalu, ne znam. Vidjet ću. Ili na Nice Gamer i na mom kanalu. I na mom kanalu. Molim te. Nemoj da mi. Dođi, gazi. Moram da ga izgazim. Arhid je ostao živ. Nije, pa šta mi pokazao da je tu? Dođi. Znači, ovog sam izbegao, ali ovoga neću. Dobro je. Skači. Daj, bacaj svuda da ima. I mi treba, kako izaći iz ovoga? Sad tu ti legni. Nemoj mi ti nešto pokaždivati. Gazi. Bešte, ovdje mora da bude komšija. O shit, tamo. Znači, komšija. Ti komšija sram. Možeš mi? Ženu. Idemo, 21.000 imamo. Imam još 5 minuta i ću nešto proći. Shit. Ajde, ga riješi. Vrš sam. Sigurno nisi, ajde. Vi. Yes. Koliko video traje. Sad ćemo da vidimo.